Događaj se dogodio u ponedeljak, 24. februara, kada je na smeni radio dr. Aleksandar Ilijevski. Odvezla sam dedu koji inače boluje od karcinoma, adenokarcinoma želuca u 4. stadijumu. Stanje nije operativno, jako mi je lošem stanju. U kolicima je, imao je otok i bolove. Predala sam knjižicu tamo, pitala sam ko je dežuran. Aleksandar Ilijevski u tom trenutku bio u toj ambulanti. Ušla sam prvi put i rekla da je tu pacijent 4. stadijum karcinoma, da li može da bude primljen, jer su svi pacijenti koji su bili u hodniku bili na 2 noge, stajali su, bili su u redu. Slažem se da svako ima svoj problem, svi su tamo s nekim problemom. Postoji medicinska trijaža. Prvo ulaze pacijenti koji su teži, odnosno, to i čovek ko nije u medicini zna, pacijent koji stoji i koji ne može da stoji na noge. Doktor je rekao da će da ga primi. Prošlo je nekih sat vremena, on ga i dalje nije primio. Nakon toga je ušla moja baba da ga pita, međutim, ja sam od napolja, znači ja sam bila ispred ambulante, čula kako on viče na nju, ali to nije glasan govor, to je bilo urlanje, moram žargonski da se izrazim na nju. Nakon toga sam ušla unutra, baba koja je nemoćna, ima 70 godina, pitala sam ga odakle vama pravo da vičete sa sve persiranjem, nikakvim uvredama, na što je on počeo i na mene da viče i gurnuo je vrata pored kojih sam ja bila. Ja sam bila na vratima, kako je gurnuo vrata, samim tim je gurnuo i mene, ja sam gurnula u tom trenutku babu.